U poslednjoj prvenstvi utakmici ove godine košarkaši Pirota dočekuju sutra ekipu Beka. Beograđani su nam dužnici jer su u prvom krugu pobedili košarkaše Pirota. Ovo je sjajna prilika za remaš. Po trenutnoj situaciji na tabeli košarkaški klub Pirot je veliki favorit. To je kao što ste rekli u prvom delu, izgubili smo od njih tamo u Beogradu. Nismo igrali Miloš i ja, bili smo faktički bez visokih igrača, je igrača na skoku, tako da sad imamo i pojačanje, Nikola Mirčić je tu i mislim da imamo šanse za pobedu. sa pobedom smo sigurno u play-offu. Tako je, idemo da pobedimo, mislim da to nam je jedini uslov za ulazak u play-off, samo da pobeđujemo do kraja sve. I trener Milovanović prihvat ulogu favorita, ali ističe da ništa ne treba prepuštati slučaju, jer gosti nemaju šta da izgube, a nas pobeda vodi u play-off. Očekujemo jednu dobru utakmicu, kao što ste rekli, na neki način su nam dužnici, mi smo i tamo igrali vrlo korektno, u jednom delu preveli, ali krajem treće četvrtine, početkom četvrte nismo uspeli da zadržimo, bukvalno jako malo broja igrača, tako da očekujem da a, sutra veče budemo na nivou, ekipi Beka poštovanje, čast, ali ovde bi trebalo mi da se pitamo i da to pokažemo. Recept za pobedu, Oni imaju mladog Borovićina koji je tu sa Balmazovićem u nekoj trci za MVP-a, mama koji igra izuzetno, one man show team ili već kako se to kaže, mama koji igra izuzetno dobro, pokušat ćemo njega da zaustavimo i da uz poštovanje ostalih igrača nametnemo neku igru bržu sa konkretnijom odbranom koja bi nam odgovarala i donela neke, da kažem, lakše poene. U našem taboru svi su zdravi i spremni za utakmicu koja se igra u Halikej sutra od 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Kao uvertira u ovaj meč, tokom prepodneva će u Halikej biti održan takozvani Media Day, na kome će učestovati sve selekcije košarkaškog kluba Pirot od škole košarke do seniorskog tima. Biće tu i članovi uprave, prijatelji, simpatizeri kluba. Osmišljen je sjajan program. Od 11 do 11 i 15 je okupljanje svih naših članova, tu mislim na igrače, trenere i e, upravu. Od 11.15 do 11.30 će biti neki fitness čas, 15-minutni 15 čas koji će držati profesor, profesorka, odnosno instruktorka fitnessa. Nakon toga 45 minuta od 11.30 do 12.15 su planirana takmičenje u skillsu, veštinama, gde će najbolji naši svih kategorija, znači mi smo to tako organizovali da imamo četvrtfinale, polufinale i finala, već u toku nedelje smo došli do tih najboljih po kategorijama, da se takmiče, da imamo i tu poruku i naravno posle toga će biti slikanje, fotografisanje, druženje, svako sa svakim i napravili smo jedan plan dodele paketića za sve naše članove. Da ponovimo još jednom, program u Hali Kej počinje sutra u 11 sati. Svi koji vole ovaj sport slobodno mogu da dođu u Halu K i svojim prisustvom uveličaju ovaj svojevrsni praznik košarke.